Mašala, boga mi, vi pravo vrijedni. Da sam vrijedan, baš nisam, ovo ja ima malo považim, znaš. Aha. Ja inače nisam baš dobar sa zdravljem, ali eto nekad ovaj, bude mi lakše, bolje mi bude, imam malo problema, inače sam ja perisao srce u, u Tuzlu. Ja vas evo, izvini što te prekidam, da tebe prvo poselam im, evo, selam, kako si mi? Aleikum selam, dobre, kako ste vi? Jesi se umorio, jel škodi sunce? Pa škodi sunce, mene rekli su, ali ovo sad vidiš kako je vrijeme, znaš, malo sunce, malo oblačno, pa i nekako, ali ne smijem biti na suncu. Ne smijem, čim ugrije, ja idem, meni čak mi ne preporučuju, ni moja porodica, i oni kažu, bježe ti, imam ja unuka ovdje, I žena isto i ona tako koji ja, jer ne smije na sunce, znaš. Mm-hmm. Ali imao čerka mi, ovo, vidiš, ovo je moja njiva, nisu moje barunce. Kako to? Eto. Ja misla i tvoja njiva i tvoje barunce. ja znaš, ja mi kažem, ja sam ona, ja nemam muška djeta, znaš. Mm-hmm. A čerku sam udao ovdje u selo, znaš. Blizu, da je na očima, blizu, je ovdje. Blizu, jest. Stvari, ona se udala. I ovaj, sad, pošto sam ja sam tada radio, kad je to bilo sve u redu, dok sam mogao raditi, radio sam, da nisam mogao više raditi. Ono, kad sam, kažem, operisan 2018. godine u Tuzli, Nežad Kadrić, da ga ovim putem ga selamim. I da mu kažem da stavim drugi rođendan od toga dana, onaj, kad me on u Persu, 29. maja 2018. godine. Stručnjak, je li tako? Hvala Straka Bogu. Mu čast da mu kažem da on, a nisam rekao ni zadrge, ništa neću, pošto kažu da su svi dobri, mene onda su ohrabljivali, viču mene, ne boj se, bila eto kao da se ne plašim operacije. Ja kažem, šta da se bojim? Nemam izbora. Ja. Izbora nisam. Suđeno. Ali nemam izbora, ne mogu ja sada reći ne se pesati, jer to bi za mene značio kraj. Razumiješ? A neki kakvi su problemi sa srcem bili, jel možda? Pa to bilo, nisam mogao hodati, kad bi, na primjer, odavde, tamo gdje se vi bili, dođem i moram leći na leđa da se odmorim. Aha. Ne mogu dalje, tako je bilo tu, ne, ni srce, nego vene mi začepljene. Aha. Nije bilo dovoljno krvi, znači, u srce. Ja da pumpa i... Ja, srce nije imalo dovoljno krvi i nije moglo. Znači, evo, ja ću dalje brata, vi snimajte, pričat, moram ja pričati, brat. Može se, ovdje jedno i drugo. Ja ubra jednu, jel ova zrela sad? Jesam koja? Li... Jesam dobro. Pa vidiš, dete vi ona, poslušte vi se i slobodno vi odmijam kao. Ne bi malo i rate, jel da? E sad da vam kažem kako nisu, evo, to sam vam bio pošao pričati kako nisu moje barunice. I ja sam dao zetu, evo ti, gdje radi ti kad hoćeš onaj, posiji šta hoćeš. Mm-hmm. Ovo moja njiva, znaš, i on, a sad je čerka, znači oni čerka, oni su posijali onaj barunice. Evo, jedno sam malo oni, zeleniju, izvijem. Ne morate, to ti bac. I onaj, oni su trenutno došli, brat, gore malo ne, ima druga njiva, isto gore malo dalje odavde. Imaju malune, stigle, ali malune ne mogu stajati, znaš. Ja, ne mogu čekati. Ne mogu čekati, one se moraju na vrijeme obrati. A dok boronce, na primjer, kad ne bi danas obrali i sutra, kad ne bi ništa im ne fali. I kad se naberu, mogu sad 5 dana do 7 dana. Mogu, ništa im neće biti, znači sam nek su u gajbama i one mogu stajati, znači, ali nisi ti ni probala, a gdje ti uzmi s tobom malo probaj i ti i Brahime. Uzmi malo, vidi kako je. Imaš fino ime. Uzmi malo, vidi kako je, jel da je ovako brati. I Brahima ga. A opipljivo je ovo, Boga mi, valja opasti. Da vam kažem. Ovo je čisto, nije prskano, evo ja ću prvi, gledajte, nije prskano i slobodno smiješ jest, evo, vidi, evo vidi. Odmah, čim ubereš. Evo, čim uberem, evo. Evo, slobodno jedi, slobodno smiješ, vidi, evo vidite njive kako je. Fine su, nisu kisele. I vidite, je li čista njiva? Ovo su tako zvani američke boronce. Evo, to njiva znači slobodno moraš jest. Sa grani, eto. A to je najslađe.
Jest, odmah kad znaš kad se popneš, da nije ništa. Kad se popneš na trešnju, nije isto iz čase jest i ko sa trešnje, jel tako? Jest, slađe je dok se bere ono. Jest, kad ti bereš svojom rukom i kad jedeš, to je najslađe. Ovo slobodno znači, eto tako ti kažem. A zdrave su borovnice, jel? A što se tiče, ja, se tiče, zet kaže i čerka, uzmi koliko god ti treba, ili na primjer, evo, mogu i pokloniti, mogu sve, ja tu kao raspolažim kao da je moje, razumiješ sad, ali ja volim da oni imaju, ja imam penziju, zaradio sam u Željezari, radio, bio profesionalni vozač i tu sam zaradio penziju, ali ono, rat, nisam ono puno zaradio, znaš, nego invalidsku, pošto sam ono kasnije imao problema sa srcem da sam dobio tu penziju. Pa ja ranije, da. Ja, prije vremenu penziju sam dobio. Ali eto i otkako si u penziji, boga mi nisi sjeo, jel de? Pa znaš šta ono... Radi se! Radim. Da vam kažem, ja sam radio jedno vrijeme, kad sam, meni su Željezar je dali, onaj, kako bi ti rekao, otpremninu. Dali mi ono, morao sam ići, htio, ne htio, i kad se tiče Željezari. I onda sam ja, kud, šta, i onda odjem ja na koridor dole da, ovaj, malo radi kupovu neku robu sebi, ajde da vidim, kad onaj, sretnim ja nekog Ibru, i on se zove Ibru. Ja ponesem onaj, jedno 500 maraka, rekao, i sad ja gledam i da kupim robe i da vratim, ali ne može nikako. Ne ide jedno ja, ne ide. I da vratim i para. Kaže, on meni, uzmi par, uzmi robu, pare su, kaže, u robi. Ja sam, kaže, napravio, kaže, dvije kuće, samo čarape kre prodajem. A rekao, ja tad onaj, imao fijestu, znaš, ono, kola. A kako bi rekao, i sad ja poslušam njega šta ću, kako ću, nemam šta drugo raditi. Ja uzmem i prodam onu fijestu i traktorčić, i moj traktorčić, onaj mali. I kupim kombi. I sve meni narod viče, što će ti kombi, ne znam ni ja. Nek se nađe. Ja, nek se nađe. I odem ti ja ponovo na koridori, ja sa ženom odem i ponesemo 1000 maraka i kupimo robe i dođemo ovdje, ono, posle rata odmah, znaš, to je bilo možda 2002. tako nešto. I dođemo, kad kokupe se žene da vidi šta smo donijeli. Kad smo, mi za dva dana, tri, rasprodavamo to sve što smo donijeli. Hajmo ponovo na koridor, hajde. I tako krenuli, i ja sam 12 godina tako prodavao robu i od te robe za mene napravio kuću i kupio kasnije jednu i auto, bio sebe, jednu danas dan imam isto, imam jednu Škodu. Mašala, na faka ja, vam u tome bila baš? Ja, bila u trgovini. U trgovini je 9 na faka. Yeah. Samo treba znat kako, znači kad prodaješ ne smiješ lagat, ne smiješ reći ovo je novo, a u stvari ono staro ili šta ja znam. Ja, ne smiješ varat, slagati. Ne smije se varat, ne smije se. I mene su ljudi u počitavom Željeznom polju, mene znade većinom, svi me znadu, pošto sam hodio većinom po Željeznom polju prodavu. Ja sam tovar i robu u kombi i iz kombi ja prodavu, razumiješ? Ja. A tovarim u kombi i odo po selma. Išao sam čak gore i po Šarićima i po Starini tamo, po Bistrici, po... Tako sam da sam čitao ovaj teren pokrivo jedno vrijeme. Onda se, kad sam ja tu, ja sam tu prvi krenuo, niko nije do tad prije mene. Onda još dosta bilo krenulo za mnom ovi traktori, ovi kombi što se imali. Ja, prodali. Tako se radili, išli na koridor, kupovali, ovdje prodavali. Jer tad je se narod bio istrijebio sa robom, znaš. Nije narod imao ono šta, kako bi ti rekao, obući, ono, poslije rata, ono, istrošilo se, što je ja, imalo. Ja, ko kaže, sve iz početka bilo, se nekako ja, kretalo. Se, ja, iz početka, to je, i roba išla, tad sam imao, i čerka mi je bila, jedna nije bila udata, i ona išla sa mnom, i ona je povela svoju kolegicu, da nas troje nismo mogli uslužiti, ona je, žene, to toliko guža dođe na, oko kombija da pokupe, raznesoše po selu, raznesoše, samo vidiš onaj nosi, ja ne znam šta je ko odnio.
sam viče, evo ja sam odnijela ovo, ja sam ono, i sve, ali... Pa hvala Boga, to bili pa, i pošteni, ko što pa, kaže, muslimani. Nisu htjeli, ja. Nisu htjeli uzeti da ne plate. Pa neće, ja sam tu, i nisam nikom ni zamjerio, ni... Možda je bilo jedno dva, tri puta, malo sam primijetio, ali ja sam se prišutio. Ali svakom na dušu, jel de? Ma halal bilo, ako je mu je nužda bila i šta ja znam. Ja volim da svakom halal ima. E tako ti ja. Evo, pošto kod mene nema ovdje ovih zrelih borovnica, bar ja ne vidim. Hajde vamo, vidiš ovdje. Koje su, ove su znači ovako ovo malo krupnije i baš da su eto. Plave, tamno plave, ljubičaste. Ja. Pa da nisam na kantu. Evo, mogu ja sebi onda ovu kantu, jel da? Hajde ti beri. Da ber vidim kako su nabrati. Čekaj, beri ti sebi i njemu, može. Neka, ja ću vama da naberem. Ne, ja hoće da sebi, pomognim. Sebi. Ne treba, da ti sebi naberi, moram tako. Neka, hoće ja da vama pomognim. Hajde ovako da se dogovorimo. Hajde da tebi sebi, eto, ako hoćete, puno kantu naberite. Hvala tebi puno, Boga mi. Ne, ozbiljno ti kažem, eto, to... A nemojte, neprijatno nam je, ja hoću da pomognem ti, nije, tebi da ne ti treba, nisi na ne ovom vremenu. Ne treba, sad da ti kažem, sad će ovo ekipa, možda samo što nije stigla. Ja, ekipa je otišla na podne namaz, jel da? Ne, nisu, nije ošli, sad sam ja te rekao, otišli su oni gore, brat Malne. Oni, aha, Malne su ošli. A sad smo mi vidjeli suprugu i čerku. Jeste, ona je ošla klanjati. Ona je ošla klanjati, ono nije čerka, meni je unuka. Aha. Imam ja 8 unuka, u dobar čas. I, pa mašala, znači stariji ste nek što. Imam 4 praunuka. Mašala. I 4 praunuka imam. 4 eto, ne bi rekla. Praunučadi, eto. Ne bi rekla, ja mislila Boga mi čerka, rekao da ste nije, ti nije, godina. Nije, ono mi je unuka od ove čerke što su očeve ove borovnice. Mm-hmm. To, ona njezne su to. Eto. Znači Idrize, mladi se oženili. Pa 20, imao sam 21 godinu sam se ja oženio. Eh, tamam, jel de? Jest, žena je mlađa oko 4 godine, nije 4 baš pune, ali tako, ona je mlađa od mene, znači jedno, skoro 3,5 godine, tačnije. Tako nešto. Ali dobro, nema tu pitne, samo da se ljudi slažu i ma, da slažimo kako treba, se, godine su... Što se kaže, dok sam ono bio momak, hodao sam tamo vamo, mislite, hoću ovu, hoću onu, a sam da ti kažem, ne meri ko s kim hoće, koga je Bog, koga s kime odredio, tako će biti. Ne mreš ući. Nađe se da su ne ti... u različitim državama. Jest, jest. Eto da vidiš, hoće da kažem da ima jedna odavde u Kuvajt šalj kudata, eto kuće dalje. I tu eto, sam, eto kako propisano bi je tako jest. Bilo. I čak u Kuvajtu živi sa, i dođe materi ovdje, više na primjer bude kod materije nego ona što je udata u Šerić. Ja. Pa dobar je čovjek. čitav raspust provedu ovdje, razumiješ? Dođu od tada ovako kad završi školu, jedna dođu ovdje, budu preko rasposta i baš sam dobar ja neki išao. Zet, vali kotpunice da bude, jel da? Ne bude zet, skoro, činom oni budu, a dođe izet malo, znaš. I ja sam baš išao u Sarajevo na aerodrom po njih, ovako, kad bi došli oni, dođu ima i dosta i bude. Ima dosta djeci. A znači vi ovdje sad kod zeta radite, jel tako ispade punac kod zeta na... Ja ovo radim, samo eto što vidim da imaju puno posla, a ne ja, mogu da stignuti, im se pomogne. Da im pomogne. Eto, a ja znači ne naplaćujem svoje usluge, osim kad im ovako nekad odvezem, platim i gorivo, eto to je i... A meni ne treba... Ja, to druga. Oni od sebe, hvala. Ja imam dovoljno i se kaže, ako treba i pozajmiti. neke mašala, lijepo je to čut. Nego ja vas malo onako zezam, rekao punac kod zeta došao da radi. da vidim, rekao kakav je zet, onda ko šef. Ne, znaš ti, oni glavno meni vole da ja ne radim. Ja, da se sačuvate. Ali vidiš kako je vrijeme, kad je ovako vrijeme, ja hoću da, znaš. Iziđem ja. Iziđem, eto, evo ovo što ide traktorić, ovo sigurno oni idu. Tu ćemo, vi ćeš ima dva unuka. A koliko je ovdje zasijano borovnice? Koliko ima ovdje zemljišta? Dulum. Dulum ima. Koliko se dobije na Dulumu, evo, onaj borovnicu? To ti ne more niko kazat. Sve zavisi kakva je godina. Vide ove godine. Nisu do sad nikad bile ovakve. Ovako da su krupne, ovako i da su ovako i slatke i da su ovako, da su rodile ovako. Jesu one rodi svake godine, nema govora. I svake godine, alhamdulillah, Allah sačuva, ono nevremeno prođe tamo, vamo, preko te u Tešnju, te u
Zenci, te, šta ja znam, ali nas, evo nekoliko, ima jedno možda 12 godina kako su one ovdje. Nikada ni nije odalo još, da kažemo da je lijez tu koji ide. Dobro je Maš, ali kažu ove godine da je sve dobro rodilo, ali eto ove vremenske neprilike malo to jeste, sve. Jeste, vremenske neprilike, niste gledali možda gore šta je bilo u Višnjevu. Vada tornado im naletio i kuća i krove im poskido, crijep im poskido. Kaže, grom se pukao u kuću, a beba bila kod prozora, a staklo se rasulo, da ni bebi ništa nije bilo. Bože je da. Eto, a ja jutro gledam, ja gledam vaše emisije, sve. Ma, na što gledam, možda ja i ne bi, ali u mene žena to gleda redovno. Ne smijem se pobundio. Ja sa njom gledam, pa haj. Hvala vam, eto. Nama je zadovoljstvo ovako doći i pričat sa insanima, upoznat, pogotovo ovdje Željezno polje, to moramo vas pohvaliti. Eto, ja sam upoznao do vaš kraj, idući na koridor, često prolazeći kroz Srebrenik, kroz dobro... kako se zavela druga strana, Anamo, Dobarovci. Aha, prema Gračanici, ja? Ja, Dobarovci, tamo kroz Srnice. Srnice. Pa dole na Hrgove, pa Cerik, pa... Sve sam ja tu tamo prolazio. Išao sam jedno, možda čak i, ako nisam, i 500 puta bio dole. Prošao tu da. Mašala, Boga, mi eto... Lijepo je čuti tako da se ljudi, ko što kaže, snašli i da su se skrasili, da su zadovoljni, što je najbitnije. Pa ja jesam, zadovoljan sam. Znaš, kako sam, ja sam zadovoljan kad vidim da mi je porodice sve u redu, da živi skladno, ono, kako bi rekao, da se ne svađaju, da se... Yeah. Da su, evo vidiš kako su sad otišli, svi gore, a odjeljeni su, znaš. Oni, Emir ima svoju porodicu, Hamza ima svoju porodicu, ja imam svoju, Elvir, njemu ime Elvir, zovu ga Busko. On ima on svoju, mi u kući, jednoj kući živimo 13 članova. Maša. Eto, ima 4 sprata sa 4 opremljena. Ima, u toj kući ima 5 banja. Mašala Boga. I opet vlada sloga. I sloga, i svi, kako bi rekao, ako treba pomoć, evo, na primjer, ovaj se, Hamza malo razumije i u auta, i, na primjer, meni nešto treba, on to meni on napravi, nikad neće reći ovo, potove ili nešto. Da, kupi sebi dio Emir, samo i zamijeniti. Emir, zato juče išao, ono, čerki mi pomagao dole, ona u kamen sudata. Išao pomagati, maltersat. Ona pravi kuću sad. Mašala, to je lijepo čuti da ste tu jedni za druge. To je sad, u današnje vrijeme, pa nema evo, u nas i rijetkost, a i milina ovako za uši. Svi se, kako bi rekao, slažemo i gledamo da jedno drugom pomognemo ako je neko u nevolji. Selo ne zna, osim, mislim, ako neko nema para, između se sve. Da ostane u porodici, kako ja, pomažemo se, eto, tako. A je li im se isplati ovako ove borovnice? Kažu da je ove godine najbolja otkupna cijena, pa sad? Pa, jest, najbolja je otkupna cijena, ali... Isplati se. Pa eto, kad bi vi računali sad, na primjer, bilo šta drugo da bi ovdje posijali, ne može dati prihoda ko u... Evo, razmisli sad neke tona, hajde da kažem, po 10 maraka, koliko to izađe. Jedna tona po 10 maraka. To je 1000 maraka, ili tako? Čekaj, nije. To je 10.000, je li 10.000 tako? 10.000, ja mislim, tako ne znam, ne mogu sad, ja tu uči se mozak, ja inače sam bio trgovac, sad zadnje vrijeme mozak mi slabije malo funkcioniše, no, sa tiče računanja. I sad mislim... To je za sezonu onako, kako bi se to... Za sezonu, ja. Evo, bilo šta drugo da si posio, ne bi mogao toliko prihoda ubrati. Aj, pogotovo ovaj ovdje kraj, jest. Jest, ovdje, ovo ti je na 800 metara visini, ovdje. Mi smo na 800 metara visini ovdje. Ovdje znači najbolje uspijevaju, evo, i borovnice i maline.
I maline, maline ti vidiš, samo ne znam, evo nisam ja vidio, nisam ja vidio ko prošao u crtočiće, a možda su i oni prošli. A ja sam s tobom pričao, nisam gledao, možda će oni sada doći ovdje. Sad će oni doći, ako budu oni će brzo će oni doći. Eh, tamam da ih upoznamo, da ih malo snimimo. Idriza je ako fol gledala da su zrela, opet ima ovih neki. Ne, nema veze. One kad stoje dva dana, tako one, naduđu one. Znači, po crniće. Se... evo vidiš kako ja tu, samo gledam koje lako otpadne, vidiš. Uh-huh. Evo, ja ne znam, evo vidiš. I lako otpadaju i... Pa koliko treba otprilike evo da se nabere ovaj jedan dulum borovnice, koliko dana odvojite? Nisu one u isto vrijeme sve zrele, evo, ali evo, to ti je, da ti kažem. Ne bereš ti dulum odjednom, znaš. Ti kako koja stiže, tako ti i bereš, znaš. A ne bi ni valjalo da sve stignu odjednom. Niti bi mogu obrati, niti bi mogu prodati, niti bi mogu, razumiješ sad? Je. Pa to je Božje davanje, vam tako. Evo vidiš kako bi bilo da sad, da sada stignu sve. To je, na primjer, otprilike bilo možda jedno 5 tona. Sad, kako su sad odle. I kud s njima. A ovako, kad danas, evo, na primjer, ja odvučem dole često u Tešanj. Imam dole čerku udatu, u stvari ona udata u ovamo, u drugi dio željeznog polja, ali čovjek koji je hafiz. Pa ona dole, dole je hođa u Bobarama, ako znamo te gdje su Bobare. Pa su dole u džematu tome. Pa su dole u džematu, jesu. I onaj, ima dva sina, završili medrese, oba dvojica. Mašala. I oba dvojica su sad hođa. Ali ne radi ko hođe, još sada ovaj jedan treba, tek je završio, hoće da upiše fakultet. A i onaj drugi, onaj već drugi upisao fakultet. Pravni, doboj i dole. I hoće da završi fakultete, pa će onda raditi. Neće. Ma ja, nekim je sasjećan, nek se oni školuju, ko što kaže, najbitniji. Ma, hoće, oni su odlični bili u medresi. Moraš misliti sarajevskoj medresi da budu odlični. Yeah. Eto, vidiš. Od tolike djece, jel da? Nije su toliko djece, nego to je teška škola. Bo. Teška je to škola, to je jako onaj zahtjevno traži, što se kaže, dlaku u jajeta. Neka maša, nek su živi i zdravi. A dole se znači odvezete, jel tu prodajete onako ili? Pa ima jedna prodavnica voća i povrća. Uh-huh. Ima kod njih odvezemo. A ima i pojedinaca koji naruče, na primjer. Evo u Kamenci, tam čerka mi, ona naruči, ona kaže da buci mi 70 kg. Uh-huh. I dođem, samo razvučem po Kamenci, razumiješ? Uh-huh. Ja idem sada s kolima dole i idem, ona zna da ko je naručio, na primjer ima ljudi naruče po 10 kila. Uh-huh. I obično naruče, ko je jednom naruče, naručuje opet. Znači zadovoljni su, što je najbitnije. Pa, evo vidite sami, to je roba, nije to volan, evo vidiš. To je prva klasa robe. Ovo te isto koji i sve drugo voće. Kad tek stignu, one su malo skuplje, razumiješ sad? Ja, kad je na početku sezone. Na početku. Ali kako odmiče, onda su malo popuša po cijena, malo popuša. Kreće se znači od 10 do 8 maraka, ne ide ispod 8. Znači, ispod 8 ne idu, a iznad 10, na pijacama su po 12. Na pijaci vidim, krčmi po 12, onaj, ali eto, mi danijemo se kaže i sresemo i po 10 nekad, eto. Ma ja, da ne ostaje ko što kaže, nek se proda. Pa znaš šta, ko bi sada stavio negdje na pijaci, a vidiš u nas posla, znaš, moraš brat, ne mreš ti oni grm na pijacu. Pa nek da sebi oberu, jel? A trebalo bi da vide koliko je teško, jel ne? A trebalo bi, evo sad ovaj kamerman nek usekao, pa nek je ovako jedan red, slobodno čitav red, ovako malo prijeđi, pa nek vidi narod kako to izgleda, kako je to, ja kako mislim, je to blago. Ja mislim, Idrize, da će oni vidjeti da se mi nismo makli od jednog grma. Pa vidjet će oni mi da je teško. Pa jeste, to je dobro si rekla. Nek vidi, ovo se bere znači jedno po jedno. E, zato je skupo. Yeah. Eto, zato ti kažem, ovo ti ne mreš uzeti, neko misli uzeti grablje,
Nama su nudili, kaže, evo gravlje, može, ne možete ovog gravlja, jer odeše i zeleni, odeše i šta si onda napravio, ništa. Ja, onda samo još više štete. Ne mreš, ne možeš ti ovo, mora sve jedno po jedno. Evo, evo, jel si svjedok si? Jesam, evo. Jesam, evo, valja i gledat sve i koja je zrela i... Evo, ujedno je reklama, ujedno i ona, i nek vidi kako se radi, evo. Ne možeš ti ovo, evo, mreš najviše dvije uzeti, to su, ako više ispadu iz ruke. Evo. Jel imate neku stranicu ili nešto da prodajete tu, da vam se javljaju ili... Ma nema potrebe. Znaju vas već, pa je to već sve... Mi smo već, kako bi rekao, uhodani. Već onaj, imamo starije mušterije, kad niko drugi ne bi se javio, razumiješ? Mm-hmm. Starije mušterije, kad bi njih zadovoljili, otkad su čekali ovi u Kamenci, tamo, ovaj, ja jučer je vozeo, sam prekjuče, ne znam tačno, prekjuče je vozeo, činim se. Onaj, vozio dole, čekali ljudi dugo vremena, nisu mogli doći na red. Evo sad mi ljudi dolazili ovdje, dođe gore, naći su demi 3 kile, demi 5 kila, demi, evo iz ovoga sela tamo. Mm-hmm. Yeah. 5 kila, jedna žena odnese, jedan donese 3 kile. Eto. Eto da znaju koliko je teško nabrati samo kilu. Pa ja bi radije da sam sebi nabere, pa bili bi im jeftinije. Pa ja. Svaka čast, Boga mi. Hvala vam puno, evo što ste ovaj pričali za našu televiziju. I evo što ste nam dali priliku da i mi ovdje naberemo koju, da vidimo kako je to raditi, jel da je ovaj posao. Drago mi je što ste došli, što ste posjetili, što ste snimili. A bilo bi mi još draže da snimite i ostali moji, ako budu došli tamo svi u moju porodicu, da mi to ostane kao, kako bi rekao, arhivi.